Danas je 18. avgust 2019. godine, nedelja, lep sunčan dan. Pogledajte kako sunce pravi šare kroz vegetaciju i vidimo da je cela ova izlazna cev iz ovog Reni Bunara danas suva. Nema nigde kapanja. Evo. Evo kako izgleda gornji deo cevi i donji. Znači cev je svuda suva i nema kapanja. Ovo je Reni Bunar RB3A/P1, uže izvorišne zone u Makišu. Na jezeru Taložnik koje se graniči sa Adom Ciganijom.